Zdravstveno. Evo u ovom klipu ću da pokažem kako se kontroliše sa ovog uređaja ovaj drugi. Ili obrnuto, može da se podesi. Ili sa telefona kompjuter, sa kompjutera telefon i obrnuto. Prije toga instaliraju se dva programa, kako na jedan, tako i na drugi telefon. I onda se ovaj kod ukuca u ID u ovaj drugi, Remote Control će da se prikaže na ovaj drugi. Dozvolit ću mu, onda će se otvori. Započnemo odmah. Tako ćemo onda sad sa ovoga kontrolisati, a sa ovoga ovaj drugi. Evo gledajte sad, šta god uradim, pokazat će se on. Znači, ukucam na Google bilo što kao Google Translate, nešto, evo neka slovo, ukucam, i ovamo će se ukucati, izbrisat ćemo, onda uđemo u YouTube, recimo, evo gledajte, puštim pjesmu neku, evo recimo ovo, i na jedan i na drugi će se pokazati. Čujete sami. Evo. Sve znači, nije bitno je li na blizinu, može i na daljinu, znači gdje god telefon da je sad kilometrima, samo da ima konekciju net, može da se kontroliše. Kompletno znači kontrol nad njim. Tako što tiče toga, ćemo stopirati. Evo onda možemo da kontrolišemo, a vidite dole što ću da tražim, na jedan na drugi se pokazuje. Idemo dalje, onda u podešavanje ćemo ući, evo vidite sve o telefonu, ažuriranje, aplikacije, šta god, znači SIM kartica, Bluetooth, veza, konekcije, svi na jedan na drugi se pokazuje, lozinke, Google nalog i ostalo. Tako da to bi bilo sve u ovom klipu, pretplatite se na ovom kanalu radi još videa koji će biti objavljeni. Pozdrav!